Nađi Mojzinić, kao što je rekla Sanja, dolazi nam iz Sarajeva. Ima 24 godine i peva Krunu, Nevene Božović. Prva pesma ove mlade devojke. Pogled mili, jedini dušu smiri. Volim te. Odakle je ovo dete? Noć je duga, bez tebe tuga. Ruku mi daj, nikad ne puštaj. Everything for you, I give myself to you. Bilo je to Nađe Mojzinović iz Sarajeva, a sada Antonija Čerkez, široki brig. Jeste. Jel tako, prijatelj je tu? Jeste. Dobro, moja Nataša Bekvalac, prva pesma s kojom nam se dobro poznata kandidatkinja predstavlja, Antonija. Promjena stylinga iz onog prošlog takmičenja, mislim od pre par nedelja kada je bila. Sada je ova grupa se ponavlja u ovoj emisiji danas. Ja mogu da se kunem u laž, kad pomisliš da dobro me znaš. Učinila bih nešto ludo radi reda. Ja mogu da ti pokvarim dan, kod crna zemlja teška sam. Ali umem da te volim ko ni jedna. Pomozi mi i pronađi u meni sve ono najbolje što sam davno sakrila. Dokaži mi da me nećeš raniti nikada. Uvek sam tela divlje, a terala pito me. Zbog toga i srce moje se ne daje nikome, a samo se duge broje za pogrešne izbore. I šta mi drugo ostaje nego da ti veruje. Pogrešne izbore, i šta mi drugo ostaje nego da ti veruje. Dobro moje. Hvala Antonija, nema glasanja kao što znate, tek na kraju pesme. Ponovo nađemo Jezinović, Vana, kao da me nema. Druga pesma, Nema me, peva Nađa. Ovo nije sreća, oslobodi me. Volim te i mrzim, što mi sve to treba. Jedno je kad ljubav uzme godine, a to i nije bila ljubav, što je najgore od svega. Sad lažem pred svima, po cijele dane lažem, žal.
Bože što te znam. I sad u sobi punoj dima još skidam te sa sebe po cijelu noć i dan. Da, da, podrška ovde, malo gleda u publiku, malo i žiri gleda u nju. Daje Marija podršku, daje znake šta i kako da oseti pesmu lagano. Da vidimo ostale. U laganom prijateljskom ćaskanju David i Viki. Sad lažem pred svima, po cijele dane lažem. Žali Bože što te znam. I sad u sobi punoj dima, još skidam se sa tebe po cijelu noć i dan. I kao da me nema tu, tonem sve do dna. I kao da mi nestaje tlo pod nogama. I kao da mi tijelo gori, zovem u pomoć. A ponovo bih dala sve za jednu jedinu noć. Ha, dobro. Bravo, Nađa, prvi put kod nas na sceni, ali zato tu je sad Antonija Čerke svojim odgovorom. Kraljica. Je li zovu Kraljica? Zvaće. Zvaće. Seka Aleksić, druga pesma. Dobro poznati osmeh. Evo ga ritam koji osvaja lagano, mili Marija. A možeš i ti da odsviraš virtualno nešto. Ma ne možaj ti, sestro, što te je varao. Nek ide gde mu je mesto. Muško na svetu ne voli jadnice i zato ne žali, sestro, ne daj se kraljice, ne daj se kraljice. Da, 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 boga mi, jedan dobar duel. U pitanju je jedna Sarajka i jedna, kako se kaže, stana? Širokobriježanka. Širokobriježanka, to je pravilno, tako? Ona je devojka tamo rođena i živi ceo život. Da, da, vidi da si fasciniran baš onako kad gledaš. Da, samo sam malo dalje široko. Ti si malo? Dalje široko. A ti si malo dalje? Jeste. Ali si sad bliže nama u Zvezdama Granda? Da. To nam je bitno. Dobro, ti sviraš sa njom, ona je tako. Dobro. Na ovom svetu devojke nema koje se nikada primila nije. Na glupe laži neko kretena zbog koga suze danima lije. Vrati mu stvari, zapali mu sliku, osrh na lice, isturi grudi, obriši suze i popravi šminku. Naruči piće i vesela budi. Ma ne možali ti, sestro, što te sad će biti napeto, Sanja. Da, mogla sam aplauz za ove dve takmičarke sličnih godina. Jedna dolazi iz Sarajeva, druga iz Širokog Brijega. Zaista smo uživali, evo razmišljam, ovaj takmičarski par i prethodni nas je nekako naviko na lepo i sad ne želimo da spustimo kriterijum ispod ovoga. Ali još jednom da kažem da je sa nama Nađa Mojzinović iz Sarajeva, pozicija 1, pozicija izazivača. I Antonija, dobrodošla Antonija. Hvala. Ti si izabrana, zato si tu gde jesi, a da vidimo šta će biti nakon glasanja. Dajte mi backstage samo, Vojo, ko je tu samo brzo? Pa tu je Antoni, drugar, prijatelj, kolega koji svira sa njom. Svira sa njom? Da. Dobro, šta svira? Klavijatura. Nisi čuo. Klavijatura. A, klavijature, dobro. Da, da, Nađa, ne, Nađa nema. Nađa nema? Kako ne. Nemaš Nađa niko? Tu je mamak, samo je u sjeni.
Neće da se pojavi. A nećeš momka da... ovo je. Neće on. Da. E, Anel, sad ako curu ne nađe, ja ne znam kad će. Jeli, samo moment, izvinjam se. Nađa, ti si bila ono na kraju, je li tako, u Sarajevu, skoro pri kraju? Jest. I ono si igrala i sve, je li tako bilo, da? Da. Pa ja sam očekivo sada, ono igranje, ludilo, ma kako dobro je to bilo tamo, ali dobro, biće. Da čujem, daj, da vidimo šta žiri kaže. Idemo, 3-4, sad! Pa ja vidim 3-3. Evo, Marija kaže da ide 4-3 u korist Nađe. Prema tome imaš prednost, Nađa. Hvala. Na korak si do mentora, ali to ne mora da znači, znamo od koga zavisi. Da. Ovo mi je najinteresantnije. Izjednačiće, pa idemo, izjednačenje. 4-4, da. Devojke. Ovo, dakle, ovo ću ipak dati Bosancu da on odluči. Ovde je tanka linija. Prema tome, ovo su dve stvarno izvanredne kandidatkinje. Moram da kažem da je Nađa iznenadila. Dva vuka. Idemo, čekajte. Šta? Krećemo, da vidimo. Ajde, prvo čuj malu Bekutu. Izvoli, Ana. Da je moglo, ja bih glasala i za Nađu, pošto je stvarno bila osveženje večeras i dobro si se iznela sa ovim dvema preteškim pesmama. Ne zna se koja je od koje je teža. Stvarno si dala sebi zadatak koji si ispunila. Što se Antonije tiče, ja sam glasala za tebe zato što nekako mislim da si ti atraktivniji kandidat u smislu i pojave i repertoara i svega onog što smo do sada o tebi čuli i videli. Dobro, da čujem Snežanu. Žao mi je, pošteno. Kandidatkinja broj 1, zaista, mene si fascinirala večeras. Ja volim tu pozitivnu drskost kad pevač pokaže i u interpretaciji i ponašanjem. I čestitam ti. S tim što stvarno mislim da je Antonija ovog trenutka malo možda komercijalnija i bliža Bosancu kao pevač. Bliža srcu. Dobro, da čujem šta kaže Đoli. Antonija Sigurica, ti si neistraženi svemir, zato sam glasao za Antoniju. Ima nekih stvari koje su kod mene ostale kao nedoumica kad je tvoja interpretacija u pitanju, ali ovo mi se dopada, ako te Bosanac ne bude tražio, nadam se da ćeš doći kod mene, kao što nećeš. Dobro, Violeta. E, sad ću pametno da iskoristim svoje vreme, sam se čula, da, prestani mili. Nađu bih jako žarko želela u svom timu. To što je Đorđe rekao, to mene ne interesuje, uopšte ne obraćam pažnju na to. Što se tiče, i verovatno i Marija, i Ceca, i Mili, i svako ovde, i leva i desna strana naša, što se Antonije tiče, bila si bolja nego u prvom krugu, ja tebe znam iz prethodnog serijala takmičenja i sa Bosancem si odličan tandem. Jesam uspela? Jesi. Bravo, Viki. Bravo, Violeta. Jedno veliko bravo za Violeta. Imam pitanje nevezano za moje sekunde. Ide kod tebe, ne brini. Pošto ja nisam do sada odgledala baraž, niti sam bila na baražu, šta se dešava sa kandidatima koji ostanu u baražu? Oni ostaju u takmičenju kao izazivači. Ili? Oni se međusobno takmiče. U baražnim emisijama? Tako je. Aha, znači oni se više ne pojavljuju u ovom prvom krugu. Ne, ne. Okej, jasno mi. Kandidatkinja broj 1, Nađa, ti nisi bila u Zvezdama Granda? Nisam. Strava si. Strava si, sjajna si, jako zanimljiva, jako interesantna. Bila komercijalna ili ne, pevaš straobalno, uvek ima grešaka, uvek može bolje. Ako ima pravde na ovom svetu, tebi je jedino mesto kod mene. Dvoje su se tako smuvali. Dvoje su se tako smulali. Mili, što ćeš sad da kažeš ti? Nema pravde. Tiho! Uopšte. Nađa, gledaj, meni ono što je bilo fascinantno je da si ti izašla pred možda i najboljeg i kandidata sa najvećim potencijalom u Grandu, to je Antonija, i izašla si tako sigurno sa performansom, sa glasom, sa tom bojom koja je fantastična, sa emocijom. Koja je bila neverovatna, tako da ja sam morao da podržim taj prvi nastup. Bez obzira što imam jako, jako visoko mišljenje o Antoni, mislim da ti je, gledaj, mesto u svakom slučaju kod mene. Ovi svi pričaju, a ja radim. Dobro, Svetlana. Ja samo hoću da kažem da mislim da je sumanuto da ovakva devojka kroči u baraž. To neki je na čast kome god sumanuto. Znači, obe idu kod Bosanca.
Pa ne da ne bi bilo baraža. Ja mislim da je to jedino realno da obe idu kod Brkateja Ždaje. Pa šta pričaš? Tako je, Đole. Ja mislim da je to. Ljudi, o čemu vi pričate? Baražnije će imati svoje emisije, borit će se, pola njih će otpasti, pola idu dalje, od tih pola koji idu dalje dobit će svoje mentore. Kako? Kada? Vidjet ćete. Prema tome, Svetlana, izvoli. Ajde, ajde da se igra. Pa sve su moje kolege rekli do sada, ja nemam šta ni da oduzmem, ni da dodam. Ti si stvarno osveženje, preslatka si, vesela si, vedra, to nam treba. Antoniju znam šta mogu da očekujem, živa vatra, čestitka za obe. Bravo. Hvala puno svima. Hvala vama, devojke, zaista ste nam ulepšala večer. Zašto smo uveli pravilo kad je 4-3 da mogu da izjednačim? Jer tu je tanka linija između toga da li jedna ili druga kandidatkinja treba da ostane kod mentora i mislim da mentor to najbolje treba da oceni, zato ja u većini slučajeva možda i uvek izjednačim, pa neka mentor odluči. Izvoli. E, imam jedno pitanje. Kad oni budu u baražu, samo ti mjeri, kad pobjedi u baražu i kad bude trebao dobijati mentora, moraš ponuditi prvom mentoru protiv koga se takmičila sa standardnim njegovima. Jeste, rodi baba dete, kako ne, da ne? A ne da ti razdjeljuješ kako tebi odgovaraš. Rodi baba dete. Ja neću, oba da vam kažem, ja neću razdjeljivati. Kaže Vanja da može. To će ići drugačije, prema tome to što ti sad pričaš, ti to okači mačku o rep. E, dobro, ja ću okačiti mačku o rep, a ti ćeš imat problem. Dobro. E, ovako. Meni je prva moja Sarajka... Mili, slušaj malo. Pa ne vredi, ne možeš ti to pričati. Ajde. Nevaspitano je to. Od početka. Čas, strašno. Ako pričaš o Miliju na takav način, prekinuću ovo, možda pričaš, izvoli. Da, pričam o njemu. Ajde. Mili, ne ajde, da si... Ajde, ali ja mogu lepo uzdraviti onda na miru. Ovako, prva kandidatkinja stvarno odlična. Jedna drskost u pjevanju, što mene raduje. Hvala. Jedan nastup, prvi put ovde... frapantan. I ja, Mili je rekao jednu stvar, kaže, pošto si u prošloj sezoni upropastio Antoniju, pusti ovu Sarajku da je ne upropastiš. Ja ću se odlučiti, odnosno odlučit ću ovog momenta da ipak zadržim još jedan put Antoniju i ako bude i dalje birala pjesme po sebi i sama radila kao prošle godine, onda ću sljedeći krug da izaberem novu curu. E, sad biram Antoniju i još nešto da kažem. Vi ste dotjerane prelijepo. Stil vašeg oblačenja me oduševio, naročito Antonija, pa i naša mlađana koleginica. A posebno me oduševila Sanja. Ja ne znam šta je tebi, Popović, što tebi, ne znam što je tebi bilo. Sve tri su prelepe, šta? Ne, ali za Sanja je meni super. Šta je tebi bilo? Na šta da si? Dosta mu sada, mislim, dosta si pričala. Sanja, izvoli. Ma, uživali smo, ali evo sad nekim čudnim spletom okolnosti Nađa odlazi u baraž. Ali čula si šta misla o tebi, tako da nemoj da te to obeshrabri. Tebi će sigurno biti mesto ovde u ovoj sezoni, ali moraš da se pojaviš. Antonija, bravo. Evo, kroz iglene uši, što se kaže. Ja mogu ja reći nešto? Naravno. Da ja biram, ja bi ti dala svoje mjesto. Ali kad bi ja znala da bi ja u baražu opet imala Bosanca za mentora, evo. E sad, to baš nije moguće. Ali fair play. Šta kaže? Ovako je najbolje, iz nekog razloga. Takvi smo mi, bosanski hercegovci. Ali moram da kažem, izvinjam se, da je Nađa stvarno na audiciji bila preslatka, divna. Odlična si, Nađa, meni je žao. Preslatka peva, ubi Boga, što? Meni je jako žao. A znači, a kod koga ćeš da završiš, to ćete videti. To će prvo meni mora ponuditi. Kad bi ti određivao ovo, onda... Ali stvarno ne znam zašto si ti reagovao tako. Sanja je mene u reči. Ajmo dalje. Čule ste sve. Došle ste vesele i srećene na scenu. Možete isto tako i da je napustite sa osmehom ili još bolje do to tema, ona koja treba da bude ispred, a pozivamo novog izazivača.